ekipo, vaš čovjek Jota. Ekipo, dobrodošli u novi video na Jota Freestyle kanal. Mislim da je bolje da uvod izgleda malo normalnije. Ekipo, dobar dan i dobrodošli u novi video na Jota Freestyle kanalu u kojem ćete imati prilike da vidite nešto što smo među prvima testirali u svetu. Trik je prvi uradio ovakav video, sad radimo baka, prasi, ja, jer naši ljudi su dobili to među prvima i dali nama da snimimo video o tome. A to su nove hover patike. Dok smo baka i ja snimali ovaj video, neko je naručio svoje hover patike i mi smo rešili da ih obradujemo. A evo kako je to izgledalo kad su umjesto poštara na svojim vratima ugledali nas. Hover patike su tu, njegovi roditelji naručili su jedan par preko hoverpatika.rs. Baka i ja smo odlučili da im lično uručimo ovo. Pa da vidimo kako će biti njegova reakcija, da vidimo kako će se on snaći sa njima. Ja iskreno više vrata nego u ovoj zgradi nisam vidio. Koliko vrata ima ovdje, šta je ovo, pa ovo nije hotel ljudima. Imamo trener. Ćao vrati, imamo poklon za tebe! Alex, koji da vidiš? Gde si, Jota? Ja sam Tađo, ja sam neko brat. Dobro, Tađo. Šalim se, dođi moj dođi kašku. Nemamo jedan poklon za vas, ovo su hover patike. Znaš šta je hoverboard? Da. Ovo ti je nešto mnogo više cool. Znači ti sad staviš ovako dve noge, nemaš ništa između i voziš to. Ali može on samo? Može. Može on samo? Što ne bi mogu. Evo, tata je zaslužan zašto smo ovdje. Tata, srećna kupovina. Hvala puno. Odlična kupovina. Jer ima nešto se jede ovdje, možda mene. Znamo mi šta valja. Dobio čovjek 2 strajka i evo najmio sam ga da mi namešta hover patike. To je to, brat moj. Uvijek ima posao. Izvoli, dečko. Daj, uključim. Čekaj, stavit ću. Pustim. Poginut će ovdje bukama. Sad ćemo mi da vam pokažemo kako se ovo vozi. Ovo je moj... Pa Đuđo, mene snima, Đuđo. Đuđo, ti sve mene snimaš hover patike, Đuđo. Dobar dan, Bogdan, drago me. A ja idem u sobu kod njih. Treba njima da pokažeš, a ne da odeš od njih. Pa budalo, moram prvo da izvidim šta imaju, da li može da se ukrade nešto. Ajde, ko bolje vozi od vas? Ko sme? Znači, pazi, isto ti je kao hoverboard. Skupi noge, idu ti previše daleko. Skupi noge! I napred, prsti To napred. doktore! Sad malo dalje. To doktore! Ajmo, Imaš ga! Doktore! Ajmo sam! Ideš! Dođe me! Ovo je veći talenat, idemo! Bravo, prelega! Koji sad što okreneš? I sam pljav. To. Vidi ga ovaj doktor kako vozi ovo, Dođe. Kaže da mi pokaže nove fudbalske patike, ajmo. Vidi što je ovo? Može za 1000 dinara meni. Ne može. Što ne može? Dam ti 1000 dinara, ti meni daš patike. Ne može. 1500. 3000. Pozdravi tu klipu. Neću, ne sviđaju mi se patike, fuj su patike, neću, ne sviđaju mi se. Idem da vozim hover patike, gdje su hover patike? Uzeli. Brate, koliko dobra dela činimo! Brate, sine, pa mokra su mi leđa već. Učinili smo mnogo dobrih dela danas, mislim nisu dobra dela, oni su kupili hover patike, ali mi smo im dostavili to bolje mi nego poštar, realno. Tako da možda i nekoga od vas obradujemo ovim hover patikama kada ih budete naručili, a ukoliko ih naručite do 15. septembra imat ćete priliku da budete na nekom tajnom druženju sa mnom i sa bakom gdje ćemo 2 sata imati prilike da vozimo i takmičimo se sa hover patikama. Ukoliko se odlučite da ih kupite, preporučujem vam da to uradite preko sajta uz kupon Jota jer ćete tada dobiti 20% popusta što je na tu cenu patika onako dosta ušteđenog novca. Ovi momci bave se breakdanceom i sad ćete imati prilike da vidite šta oni mogu da urade. Ajmo momak broj 1, Anđelko, da vidimo šta umeš. To znam i ja, 100%. A kad ovaj ima 3 metra, normalno da ovaj može da prođe njemu kroz noge. I ja ću da mu prođe kroz noge, verujte mi se.
2,000 years later. Jo, kako ćeš slomiti nogu, pa više neće biti freestyle klipova. Od uvijek smo glupe fore, Đuđo, Vidjeli ste breakdancere kako voze? Sad je red da vam ja pokažem kako se stvarno. To jest kako ćete vjerojatno vi da vozite nakon što budete onako stali malo na ove cover patike. Nisam to htio da uradimo, sad ću vam pokažem kako se radi. Nije smešno! Filip se smeo. Klub ne padne, ne? Beži! Ma možda se skloniš. Ajde, hop, hop. Vidjeli ste kako je u njemu prošao kroz noge sa jednom nogom? Okej. Širi nogi! No hopa, jesi to rekao jesi to rekao Morat ćeš da bipaš ovo što sam pričao, vrat. Šta si pričao? Pa da si jesi to rekao tvoj Ne, aj još jedno. Okej. Koliko je ovo izgledalo gej u stvari, vrat. Dolazim kako umem. Gledaj sad moj. Ovako ja. Lik će da ljosne. Aj padni preko ograde, aj, jel ima a? Aj, preko ograde. Kako da Preko stavim? ograde. Aj preko ograde. Aj preko ograde, sine. Aj skoči, aj, jel ima aj, content. Sine, ješ okej? Evo, pegla mi se. Tera, zamisli. Ovo ide ovako. Tera, zamisli. Neće ovo. Ej. Da ovo ide ovako. Ajde, daj to pašće. Tera, zamisli da skočiš, brate, znaš kako bi imao pregleda, brate. Dobra, ovo nam treba za one ošamućene penale, ja nikad nisam stao na hoverboard, prvi put sam stao na hover patike i posle par minuta već sam skontao kako to ide i mogao sam da ih vozim lepo. Previše sam se opustio i u jednom trenutku, desilo se ovo. Ovako, ako ste gledali onaj crtani Naruto, i nemojte da rimujete uz ovo jer je family friendly kanal. I oslobođeno. Ovako mi je cool, ne volim ja brzo da vozim. Kakav bre Naruto, baš ću, izlomit ću se. Boži, brate! Moram da snimim. Ne siđe! Hoćeš ti dam zadatak? Ti da mi daš zadatak? Da. Evo ti, uradi twist. Ili vozi kako balerina, Miki. Da šutneš ovo, da se zavrne. A, bez dodirivanja poda, Đota. Evo krug, Đota. Stani! Imam tremu, nemojte me gledati. Ne! Đuđo! Ne! Đuđo, otišao mi je! Đuđo, vrati mi! Đuđo! Pravi talent! Opa. Ko je najgori kamerman? Pa Đuđo, najgori ti kamerman, Đuđo! A daj, brate! Beži! A mi se vidimo uskoro sa novim videom, do tada budite dobri i napravo trenirajte. Pozdrav!